je to sigurno sad, kaj vi mislite, kakav je to sad? Tu, ovo, što se tiče ovog ostalog. Ja sam imao, moj prozor je tamo gore, vidite. Okej. Okay. Jedan od onih prozora, ja sam se jutro gledao, došao kako pada iz svoje katedrale. Gledali ste baš? Da. I kako vam se činilo, jeste se osjećao se činilo? Nikako. Grozno, je li tako? Da. Bog nek nam pomogne, dobro, glavno je da... Da je to sad gotovo, nadamo se.